Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Da, ovaj, imali smo... Jesi videla Borisa Novkovića? Da, jesam. Jeste nam obezbedili karte. E, to je, 100% će da ostavi. Ja sam tražio, dolazi mi drugarica, dve karte da bude. Ovaj, I on je rekao, ma nema problema. A, jeste čuli šta sam rekao kada sam najavljivo vaš dolazak ovde? Ono što nas je sve... I sad, ovo sad već postaje opšte mesto. Ono što nas je sve uzbudilo, ono što nas je sve zabrinulo, ono što nas je sve ponukalo da pričamo, nas svakog dana, barem 10 stvari, dovede u situaciju da se mi nešto zbunimo i da razmišljamo u kom svetu mi živimo. E sad, ja ću prvo da pitam gospodina, jer je on iz Komiteta za bezbednost saobraćaja... Agencija za bezbednost. Agencija za bezbednost saobraćaja, što tu ja odmah to komitet, to sve tako. Kako da razmišljam u prilog ovome? Šta ste vi zaključili povodom ovog slučaja? Ja znam da policija još nije dala izveštaj, da ne znamo tačno doslovce šta se desilo. Ali šta treba da se desi, a drugo, osim da znamo da je jedna žena povređena tako što je izašao nasilnik u 4-6 godina i hteo da se fizički obračuna sa njom i sa njenom ćerkom? Izvolite. Ovako, znači, obzirom da se radi o nanošenju teških telesnih povreda, jasno, postupa se po, to će koleginica bolje objasniti, po krivičnom postupku ili zakonu o javnom redu i miru, a ne zakonu o bezbednosti saobraćaja, koji je naš krovni zakon. Policija treba da utvrdi sve činjenice i okolnosti, da vidimo šta se zaista desilo. Do tada ne bih davao neke detaljnije komentare zato što šta se stvarno tu desilo nakon policijskog izveštaja vidjet ćemo da li je događaj ima elemenata koje bi Agencija za bezbednost saobraćaja mogla da komentariše, ali u svakom slučaju kao suprug i kao otac naročito ženskog deteta mislim da je to strašno i da takve stvari ne treba da se događaju. Koliko imate godine? Imam 42. 42. Da. Da li biste sebi nekada dozvolili da fizički nasrnete na ženu i na njenu ćerku? Pa u skladu sa ovim što sam rekao, meni je to strašno, meni je to onda nema potrebe da mi čekamo izveštaj policije, i to treba da bi se znala kolika kazna treba da bude. Ali kada je neka moralna stvar u pitanju i kada je jedan odnos prema svetu u kome živi, to je ne nikako stvarno i zbog toga moramo tako da reagujemo. Ali znate kako je nervoza i bes je prisutna svuda oko nas i logično je da je i u saobraćaju. Jasno. I zbog toga, znači, treba da budemo svesni, odnosno dao bih nekoliko savjeta. Ajde. Znači, kako da izbjegnemo takve situacije. Pre svega da izbjegavamo jutarnje i popodnevne špiceve. Dobro. Zatim da biramo rute koje su manje opterećene. Najvažnija stvar je da budemo ljubazni prema ostalim učesnicima u saobraćaju, prema ranjivim kategorijima kao što su pešaci, biciklisti i tako dalje, i da ne reagujemo na nervozu i bes od strane drugih vozača. Jasno. Jer ja sam to shvatio recimo u jednom trenutku i onda mnogo mi je lakše u saobraćaju. Utopijski deluju ove vaše reči o ovoj distopiji u kojoj živimo. Ali hoću samo da kažem, zašto ovaj slučaj ne spada da se njime bavi i Agencija za bezbednost u saobraćaju? Zašto kad prođete na crveno svetlo vi izgubite dozvolu jer ugrožavate tuđe živote, a zašto ako agresijom reagujete na drugoga i fizički i time također ugrožavate njegov život, to isto ne spada u bezbednost u saobraćaju? Zato što postoji definicija saobraćajne nezgode. Dobro. Sad diskutabilno je da li je ovo saobraćajne nezgode. Definicija saobraćajne nezgode je da je to događaj na putu ili drugom mestu za javni saobraćaj ili je počeo na tom mestu u kome je učestvovalo jedno vozilo i u kome je smrtno stradalo, povređeno jedno lice ili više ili se desila materijalna šteta. Dobro. Na sve ovo, pošto imala bih svašta. Ne samo što sam advokat, nego sam i žena u saobraćaju. Zato sam te i zvao. Zato što uvek imaš pravi fokus i zato što, neću da kažem svašta, razne stvari primetiš i to izlaziš kao
neku posljedicu ili mogućnost. Moramo tako da razmišljamo ako želimo da se razvijamo. To je moj osnovni postulat. Ali osim što sam advokat, ja sam i žena u saobraćaju. I ne bih se složila, mislim, lepe su ove preporuke agencije da budemo ljubazni, da izbjegavamo špiceve, ali ja živim u ovom gradu od rođenja. Dakle, više nema kada nisu špicevi. Nema dana, nema vremena kada nisu špicevi. A to što sam žena u saobraćaju, to mi samo govori o tome da mi više nismo ljubazno društvo. Sigurno si i ti vozač. Mi više nismo ljubazno društvo, mi smo više nasilno društvo u saobraćaju. Dva, tri puta si spomenuo nasilnik je napao. To jeste nasilničko ponašanje. Nisi pogrešio ako si lice koje čini takva dela nazvao nasilnikom. Tako da u tom smislu nema leka. Sem da mi sankcijama pospešujemo da se takva ponašanja smanje. Ja sam pre 5 godina počela svoju advokatsku praksu. Nisam imala na početku ni jedan predmet iz oblasti saobraćaja. Danas ih imam. Ja bih rekla, a sigurno vi imate bolje podatke o tome, ali da za poslednjih 5 godina mi imamo učestalije ovakve situacije. Mi sebi svašta dozvoljavamo u poslednje vreme i ja mislim da je to utici, to je opšte mesto, ali da, društvenih mreža, ti reelovi koji izlaze sa TikToka, oni nam govore u prilog tome da ovi ljudi tamo, pa ovi ovde, oni izlaze iz kola, pa se nešto šaketaju, baš ću tim rečnikom da kažem, i to se nekako dolazi u polje svakodnevne normalnosti, nenormalnosti. E sad moram i tebe da pitam, a opet ću da predložim to. Ako se kaže da neko nije dobar za vožnju i kaže se ne vidi, ne čuje, tako dalje, zašto onda i ako nema neko dobar temperament i negde se podcrta i akcentuje kao neko ko reaguje ishitreno, reaguje burno, reaguje nasilnički, također nema neke reperkusije u tom saobraćajnom zakonu, dozvolama i tako dalje. Pored ovih krivičnih. To je do regulative. Kada bi agencija koja može da inicira tako nešto, kada bi uvela da su to uslovi za učesnika u saobraćaju, to bismo mi mogli da imamo. Mi smo govorili i o mnogo većim posljedicama toga što mi nemamo psihijatre koji... Zar nije kad dobijamo dozvolu da ipak prođemo kroz taj jedan test i sa psihijatrima i tako dalje? Ja sam davno dobio dozvolu. Da, lekarski pregled, obuhvata i pregled. Psihijatra ili psihologa? Psihijatra ne. Psihologa. Psihologa, da. Psihijatra ne. A ovo je iz domena psihologije. Opet, kako neko na ljutnju, na agresiju, kako reaguje. Da. Kad pričam o ovim kaznama, ne pričam zbog toga samo da bi sad zaoštrili situaciju, nego mi imamo ovde, imamo običaj da kažemo, dok kod nas ne počneš da plaćaš kaznu, ne dovede se u red. I stvarno je tako. Ja do skora nisam uveo sebi u normativ da moram da vežem pojas. Kako sam platio nekoliko kazni ovako, sad obavezno. Kakvi smo mi u saobraćaju? Ali imate neke ispitivanje? Koliko smo naučili da vežemo pojaseve? Eto, krenemo tako. Koliko se učimo da naučimo da budemo po meri i po formatu onoga što zakon od nas zahteva u saobraćaju? Evo, samo ću kratko reći na ovo što ste rekli je vezano za kaznene odredbe. To jednostavno u svetu se pokazalo da traje koliko god povećali kaznene odredbe za kršenje saobraćajnih propisa, to traje jedno kratko vreme. I nakon toga nastavljamo po starom. Agencija, od kako postoji, imalo je negde oko 10.000 nesavesnih vozača. Čak smo imali i povratnika treći put. Šta su nesavesni vozači? Nesavesni vozač je onaj koji skupi 18 kaznenih poena, gubi dozvolu, čeka... To su saobraćajni prekršaji koje napravi, pa onda na osnovu toga on gubi poene, izgubio 18 poene. Ja se zato i pitam, i još jednom ću kažem, neću budem dosadan. Zašto se za ovo ne izgube neki poene? Zar ovo nije nesavesni vozač? Zašto se? I za ovo nasilničko ponašanje u saobraćaju ne izgube neki poene. Zar ovo nije nesavesni vozač? Trenutno, pa ja vam opet kažem, ne znam tačno što se desilo. Ipak bi sačekao izvršne policije. Ali generalno, eto da ne bude ovaj slučaj. Generalno, ako bude sve kao što piše u novinama, trenutno je u izradi novi zakon o bezbednosti saobraćaja koji predviđa između ostalog povećanje kazni, zatim oduzimanje vozila i tako dalje. Tako da nije isključeno da će baš ova situacija, ovaj događaj pokrenuti temu koja će biti
Jasno. Nažalost, uvijek ovako prelomne situacije pokrenute teme. Kada je zakon upisan. Izvolite. Pokrenuli ste još jednu veoma bitnu temu koja se tiče saobraćajne kulture u Republici Srbiji. To je sigurnosni pojas. Korišćenje sigurnosnog pojasa. Koliko je on bitan, recimo, Šveđani imaju problem sa 2% vozača koji ne koriste sigurnosni pojas. 98 njih koristi sigurnosni pojas. Sigurnosni pojas je toliko bitan da nam je, recimo, prošle godine poginulo 67 vozača, 44 putnika i troje dece iz razloga što nisu koristili sigurnosni pojas. To je veoma važan segment bezbednosti saobraćaja. Smanjuje smrtne posljedice u toku saobraćajne nezgode do 50% na prednjem sedištu, na zadnjoj klupi 25%. Znači, ima veliki uticaj na redukciju povreda u toku saobraćajne nezgode. Koliko mislite da smo u svakodnevili situaciju da vezujemo i pojaseve na zadnjem sedištu? Imamo, ja mislim da to nekako još uvijek nije ušlo u naš običaj. Imamo projekat kojim se ponosimo, to je projekat Indikator performansi bezbednosti saobraćaja, gde svake godine merimo koliko koristimo bezbednostni pojas, koliko prekoračujemo brzinu i tako dalje. I pokazatelji iz prošle godine su takvi da nam negde oko 85% vozača i suvozača koristi sigurnosni pojas na prednjoj klupi, ali na zadnjoj tek svaki peti putnik. O tome pričam. I ajte samo pre nego što se vratim na ovaj slučaj, jer me interesuje, jer to moramo dati kao primjer nekome. Nemoj slučajno da se usudiš. To nije dozvoljeno. I samo sa tom idejom ja hoću ovaj raditi, ali hoću i da pitam kakvi smo. Kada je brzina u pitanju, kada je prekoračenje brzine u pitanju, kakvi su tu pokazatelji? Meni se čini da tu postoji prosječan vozač i postoje ovi neki novi koji se školuju na društvenim mrežama, koji sebi dozvoljavaju neke performanse koje su samo za akcijne filmove. Pa ovako, znači, mi na današnji dan imamo 58 smrtno stradalih lica više nego prošle godine. Na današnji dan imamo 467 poginulih putnika na putovima u Republici Srbiji. Imamo veliko povećanje mladih lica. Kad kažem mlada lica, to su lica od 15 do 30 godina. Osim pešaka i putnika, imamo povećanje svih kategorija. Tako da... Kakve su kazne ako neko na putu koji nije autoput vozi 140, 170? Pa, pazite, a ima i takvi. Samo ću vam reći, znači, brzina kao uticajni faktor, uzrok nastanka saobraćajne nezgode, je na prvom mjestu. Znači, prisutna je u svakoj trećoj saobraćajnoj nezgodi. Tako da ne, brzina je veliki problem. Koliko mala razlika u brzini, malo smanjenje brzine, koliko utiče na ishod saobraćajne nezgode, govori nam činjenica da, recimo, kada vozilo obori pešaka pri brzini od 60 km na sat, njegova verovatnoća da će preživjeti je 40%. Ako smanjimo brzinu za samo 10 km na čas, njegova verovatnoća da preživi će biti duplo veća, odnosno 80 km na sat. 30 km na sat, ako vozilo obori pešaka, verovatnoća preživljavanja je 90%. To je jedan od razloga zbog kojeg čak veći evropski gradovi poput Pariza uvode zone 30 u centralnom gradskom jezgru. A ja sam tamo htio da se našalim, da kažem, za ove žene vozače. Jel nekad se desi da ima i loših muškaraca vozača kad se vozi po gradu ispod 30, a neki to... Nemoj to da pripišeš ženama, molim te. Neću, majke. Neću, šalio. Znaš, ja sam da se našalim. Da se vratimo i na ovaj slučaj koji malo moramo da živimo. Ali ako dozvoliš, otvorio si jako važne teme i agencija bi zaista mogla kao konsultante da te uzme. Zato što detektuješ probleme koji jesu. Ono što tebi kao pravniku ne može ni biti najjasnije, ali radi se o dva krovna zakona. Zakona o bezbednosti saobraćaja i krivičnog zakona. Nešto je prekršaj, a nešto je krivično delo. Dobro. Pa si postavio pitanje zašto nije, kada se desi i ovako nasilničko ponašanje, zašto i to ne ulazi u poene, zašto se ne oduzima dozvola? Zato što su to odvojeni postupci. Kada bismo ih mi spojili, a to može da se desi izmenama krivičnog zakonika iz opšta, da se i merama bezbednosti, da se uveže sa saobraćajnim prekršajima, pa da to utiče na nivo tih bodova koji se povećavaju, mi bismo mogli da dobijemo kao sankciju kada je nešto vezano za
saobraćaj, da se izrekne i krivično delo, ali i tako neka mera bezbednosti koja bi mogla da utiče na to da to lice opet polaže ili nešto slično. Ili da ne polaže. Za sada jeste problem što je to potpuno odvojeno. Da te pitam za ovaj slučaj konkretno, iako ne znamo šta je policija na kraju zaključila svaku tačku ponaosob, kako ti misliš da bi zakon trebao da reaguje ono što je sad tvoj deo priče u odnosu na ovako ponašanje? Čovjek je izašao iz kola. Čovjek je nasrnuo na ženu, pa je nasrnuo na dete. Pa je tu bilo nekog fizičkog obračuna, pa potom i nekih posljedica tog fizičkog obračuna. O kakvom čovjeku se radi i šta je on zaslužio na osnovu svog ponašanja? Svakako. Tu govorimo o krivičnim delima protiv bezbednosti javnog saobraćaja. Imamo jedno od najlakših krivičnih dela, to je samo ugrožavanje javnog saobraćaja. Dobro. Gde je zaprećena kazna do 3 godine zatvora. O, nije malo. Ali jeste malo iz kog razloga. Zato što kada se radi o krivičnim delima gde je zaprećena kazna do 5 godina zatvora, tužilaštvo koje po službenoj dužnosti goni ovakva krivična dela ima na raspolaganju primjenu oportuniteta. A to je da ne goni to lice koje je počinilo krivično delo ukoliko on uplati u dobrotvorne svrhe i slično. Novac. Pa može da se izbjegne zatvorska kazna. Ti misliš da bi trebalo da bude osnova 5, pa onda... Da bi dolazilo do krivične osude, da bismo podigli svest ljudi, da onaj ko sedne za volan, da on svakom trenutka može da učini neko prekršajno ili krivično delo. Mislim da zbog ovakvog ponašanja koje je sve učestalije, mislim da mi nemamo tu svest. Da. Kada je prekršajni taj deo što se tiče saobraćaja koji se rukovodi time da nekih stvari koje se dese u saobraćaju ne ugrožavaju živote, tu sad već nekako vozači dolaze i u situaciju da više ne znaju gde da gledaju i šta da se desi, ali i sve to dovodi do toga da će biti pažljiviji u saobraćaju. Da ti pitam, jesi promenila zimske gume? Letnje? Da. Jesi? Da, pa danas je 3. ili 4. Jel' tako? 4. A, dobro, dobro. Boško. Znači, jesu li žene savesniji vozači? Ona sad kaže, pa Boško, danas je 4. Naravno da sam promenila. Statistika pokazuju da su žene mnogo savesnije, da mnogo manje učestvuju u saobraćajnim nezgodama. Posmatrajući bilo koju kategoriju, da li u svojstvu vozača motocikla, bicikl, pešak, naročito putničkih vozila. Da, imam još samo jedno pitanje i moramo da završavamo ovde. Samo da kažem, kakvi smo s ovim alkoholom? I moram, i još, za kraj, evo, režija, da, evo, još samo 2 pitanja. Ove društvene mreže, uticaj onih prilika, akcija koje se gledaju, pa je to moguće i negde po gradovima ovde, koliko takvih slučaja imam? I da li su u porastu. I kakvi smo po pitanju alkohola i po pitanju tih maloletničkih egzibicija na putevima koje ugrožavaju živote? Po pitanju alkohola, alkohol drugi uticajni faktor nastanka saobraćajnih nezgoda. Svaka 7. osoba u Republici Srbiji je stradala ove godine zbog vožnje pod dejstvom alkohola. Tako da... A se smanjio procenat odnosno na prošlu i pretprošlu godinu? Mislim da su ljudi sad svesni kontrola koje su stalno po gradu. Smanjuje se, imamo neke, da kažem, nelogičnosti, imamo smanjen broj saobraćajnih nezgoda, smanjen broj povređenih lica, ali povećan broj smrtno stradalih lica. Što nam govori da se radi o velikim brzinama, o vožnji pod dejstvom alkohola i tako dalje. Ministarstvo unutrašnjih poslova, Uprava saobraćajne policije je u periodu 10. do 16. oktobra vršila pojačanu kontrolu saobraćaja i pritom za 3 dana, petak, subota i nedelja, otkrila je 1116 vozača koji su isključila, znači saobraćaja, 1116 vozača koji su bili pod dejstvom alkohola. Koja je kazna? Zavisno, znači, od stepena alkoholisanosti. Koja je kazna u zavisnosti od stepena? Imamo, znači, isključenje, imamo novčanu kaznu i imamo zadržavanje. A gubitak vozačke dozvole? Gubitak, da, gubitak na određen broj meseci, 9 meseci maksimalno. Nemam informaciju koja tebe zanima, jer iz moje prakse ne dolazi do procesuiranja takvih slučajeva. Tako da, vidim na društvenim mrežama, jeste učestalo, ali nemam podatak da u sudskoj praksi prosto da je neko inicirao postupak gde bi se to kaznilo, takvo ponašanje. Da. Šta bi volio da je epilog ove situacije? Ti kao neko ko se bavi zakonom. Krivična osuda. Da bismo podigli svest, i meni se dešava. Kog nivoa, kog tipa?
koja krivična osuda i koja kazna bi bila direktno upozorenje svim onima koji imaju ovako neprilagođen temperament? Individualna je kazna. Na svakoga drugačije deluje. Nekome će biti dovoljno što će on u kaznenoj evidenciji imati da je učinio krivično delo. A nekome ni 5 godina zatvora neće pomoći. Tako da sve to individualno, ali ta svest da mi možemo da učinimo krivično delo kada sednemo za volan, ona je mnogo važnija. I zato je važno da tužilaštvo procesuira ovakve slučajeve i da ih ne gleda kao lakša krivična dela gde možemo da primenjujemo oportunitet i slično. Lakše krivično delo daje primjer da svako može da uzme zakon u silu u svoje ruke, čak i kada su žena i devojčica u pitanju, bilo ko da je u pitanju. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Jeste sve rekli što je trebalo? Jesam nešto pitao što... Pa generalno, Ana je pomenula nekoliko puta, znači jednostavno u Srbiji je neophodno podizanje svesti o riziku koji saobraćaj nosi sa samim sobom. Svi imamo problem sa tim vremenom, međutim kada se desi saobraćajna nezgoda, imamo svo ovo vreme sveta, međutim imamo samo jednu želju da se oporavimo ili da se oporavi neko koga smo povredili. Da, kažete od rizika od saobraćaja, bih volio da svi treba da imaju na svesti rizik od ponašanja i činjenja koji rade u saobraćaju, koji bi zakon mogao da sankcioniše i onda ćemo moći da budemo bolji. Hvala vam puno.